Ćao, drugari! Samo da bolim svetlo. Pa cool je ovde u muzeju. Ima svakakvih stvari. A ima neki koji su baš strašne. Kad sam ja jednom ušao u neku prostoriju u muzeju, pa na kraju ispalo da to uopšte nije jedna prostorija. Ispalo je da je to puno njih spojenih u jednu veliku koju ovde u muzeju zovu stalna postavka. Da, stalna postavka. Tamo sam ja jednom ušao i sreo ga. Glavom i bradom. Kostura. Ne običnog, pravog. Ne kostura, u stvari sreo sam kosturicu. Kako znam? To ću vam ispričati neki drugi put. Nego evo ga opet. Kažem ja ljudi da se on noću mrda. Ne verujete mi? Pa dođite lepo u muzej pa se sami uverite da se kostur mrda. Dođite sa roditeljima, za svaki slučaj.